smo naručili prsten i da se verimo. Ajde, trenete, zove nas, imamo sjajne ideje za te, da cilit ćete se 100%. Ima da se verimo, mi budemo vereni ovde pravo. Da. Mi smo jednako najbolji prijatelji, tako da to neće zavrati. Ne, sad ćemo biti u vezi. Dobro. Znači, drenete, imamo plan, molim da samo nas pozove. U vezi ćemo sad biti. Da. Samo nam treba prstiti. Šta, kad mogu svi da budu, bit ćemo i mi u vezi. Nek se piše. Sada ima indociranje, tek tamo ne vidim. Pa ja sam ovo neće biti indociranje. Pa nisam, brate. Ovo je vrti tamo. Evo, Saška nek bude kuma. Saška, hoćeš nam biti kuma? Uzimamo se. Hoću, što neću. Uzimamo se. Usto se ne odbija. Ne. Važi. Uzimamo se. Što da ne? Što da ne, brate?